mislim. Gospođo Stojanović, 20 godina rada, deo ste ansambla Narodnog pozorišta Pirot. Ajde prvo utiske da čujem vaše. Pa da, eto, prošlo je 20 godina, meni za neverovati nisam ni osetila da je toliko vremena prošlo zaista. Pa ne znam, nekako je taj protok vremena išao spontano, vrlo iz predstave u predstavu i prosto čovek zaista, barem ja tako, nisam doživela da to je nešto stvarno prošlo toliko vremena. A sad, mislim, kako bih vam rekla, nisam ja nešto sad gazila na to jubile, jeste 20 godina, značajno vreme raditi u jednom pozorištu, negde delom nositi repertoar negde, igrati u svakoj predstavi izuzev moje godine kad sam rađala decu, pa te, ne znam, porodiljsko bolovanje, trudničko i to, ali u principu sam iz predstave u predstavu. Jubilej kao takav ne dajem mu na značaju, zato što negde obavezuje, negde podseća na izvesne godine, ali svakako sam vrlo srećna što sam među ove ljude koje jako volim i koje jako poštujem, i ja sa svojih 22 godine sam ušla od 97. dakle u radnom odnosu, a od 96. sam negde u pozorištu. Počela honorarno kod Vlade Lazića, moram ga spomenuti, on me negde inficirao, jer sam ja krenula iz folklora za potrebu izvesne predstave, zapravo njegove uspavanke Vlade Lazića, koju je radio ovde, koja je vrlo imala uspeha i na festivalima i izdobijala silne nagrade. I negde iz potrebe za još jednom glumicom, za još jednom ulogom u samom komadu, kao ta neka spontana audicija i kao ajde nas tri, kao eto, baš su mene odabrali. Dakle, ja nemam akademiju, ali eto, nekako to poverenje koje mi je dao Vlada Lazić u toj predstavi, kasnije nesebična i vrlo podrška mog supruga Borka Stojanovića, koji me negde i predložio da uđem u tu avanturu, onda nesebično i vrlo veliko poverenje bivšeg upravnika Dragoljuba Aleksića, koji je verovao u mene i dozvolio da igram iz predstave u predstavu tih godinu dana do samog zapošljenja. I nekako, nadam se da sam opravdala, mislim, po reakcijama i publike i kolega negde, i odabira za naredne uloge kada reditelji bez trunke sumnje i bez trunke nekog, ne znam, nepoverenja daju ulogu, onda je to i moralna podrška, to je i meni vrlo značajno da idem napred i da učim i da radim na sebi i uz pomoć kolega, sama sa sobom, googlam, čitam, razgovaram, gledam filmove, mislim, prosto eto, negde mislim da sam uspela da izgradim sebe kao glumicu, pa tako. Mnogo vam hvala i želimo vam još puno uspešnih godina ovde u našem ansamblu, da ga ne menjate, jer ga niste menjala od početka. Pa ne, nisam menjala, jesmo neke koprodukcije radili, ali to se ne računa u menjanje, ali volim moj ansambl, volim moje kolege i ne bih, nekako mislim da ne bih mogla da odem. Evo sad se ježim, ne volim te rastanke, nekako mi to ne bih mogla da se odvojim od njih.